kad može. I dobar dan, dobrodošli, dobroveče kad nas gledate. Danas snimamo produkcije, pa smo mi rešili danas da kuvamo kupus, ribanac u Revni sa slaninom i da uzmemo da sredimo magacin i da sredimo ormane. Je to ono što je Nikola kupio? Da. Da. Ti što si kupio, ništa je Nikola. Ne bre, Nikola me hrani, Nikola. Nikola mi plaća sve. Evo, slanina bogata. Ali ne, bojim se da nemamo kupusa. Imamo kiselo kupusa, sad ćemo izvarimo, opravo sam ruke. A gdje nam je najbolji gurmani što mora to da proba da li je dobro? Pa nije tu. Nije tu? Nije tu. A Uka je tu. Uka nam je degustator. Pa to. A gdje nam je Nikola? Gdje si, Johnny? Gdje si, Johnny? Umivanje, pa da preuzmeš kameru. Šta si planirao još da radimo? Aj kad spremiš taj Pa ručak. da sredimo magacin, ovaj orman tvoj da stavimo tu za kablove, pošto uvek kukamo da smetaju kablove. Ali moji kablovi najmanje odosme. Ali ajde. Ali ajde, sredit ćemo to. Tu iza vrata ćemo stavimo moj stari ovaj ormar. A ovaj novi ću da spakujem stvari i zaključavat ću. Ali to ćemo snimiti. Imamo baš dosta posla danas. I bit će dobar klip. A drva? Drva ima nasečena, pa možemo da ih sečemo ako stignemo. Imaš malo to. To što bi to radili? Bolje kad udari minus opet. Pa imam još malo Pa da sečena. kopamo ispod snega opet. Kao prošli put što sam ja kopao. Pa i ja sam jedan dan. Sneg do kolena ja kopam za drva, nema drva, tresemo se ovdje. Bolje ono kad udari minus, nemoj drva danas. Idemo da varimo kupus sad, da vidimo. Da li je ostalo nešto od kupusa? Pa što mi nisi rekao ako ne da kupim? Ima, ostalo je. Ali nemoj Šoneće da se buni, on kaže da je to njegov. Nije to kupio, malo. Nije on kupio, a? Nije. Samo smo nazvali da je njegov pošto je po njegovom receptu. Tako je. A nije on ni učestvovao niti kupio kupus. To da se zna. To je greška velika. To je jedna mala glavica. To je on umislio. Tako je. Visina. Dve glavice sam izvadio. Ima još dve su ostale. Pa si glavac, ne mogu da snimim. Evo. Gledaj što je kupus. Sad ću lepo da ga isperem, da ga nasečem sitno i da ga bacim da se kuva. Treba se kuva jedno 2 sata dobrih. Da se Do tada imamo šta da radimo. Imamo naravno. Bacamo se u... Jer ako ima da uđe, on pobeže. Gdje trči, da ga snimim. U proces. Negdje pobjegu. Biće bogat. Pobego nam John, jedno ga trči. Ode Ništa. Vidimo se u... na nastavku videa. Gdje su policija? Johnny, šta radiš? Sadim krompir. Pobego si, snimio sam te, trčiš. Sadim krompir, alo. Pa što da kupujemo onda, gdje ti je taj krompir? Ako se ne posadi to. Još nije gotovo. Divo, šta radiš ti? Evo, sečemo sitno kupus. Si pravo to? Jesam ovo. Sad ću i opet da ga isperem. Moram u 2-3 vode. Tišina. U 2-3 vode da se... Evo. Ja nisam još kafu popio. Popi ti polako, snimaj, popi kafu, pa onda Johnny da preuzima Kamer. kameru, tako je. Johnny, danas si glavni kamerman, ne može da zatajiš. Vodu iz flaše. Da. Nisam tu. Nemoj, tako ćeš se navikavaš pa ćeš na rakiju. Neka. Nema lijeka, kako ne. Nikola, klopaj to pa da preuzmeš kameru, sine. Nisam tu. Onda čao. Onda idi kod I Dalibor je sve pripremio krčka se polako. na prirodnu stvar. Na drva. Nikola, preuzimaš kameru. Ja sam uzeo još jedan hleb za svaki slučaj. Još jedan hleb sam uzeo. Bacamo sjetim, Dono sam šafericu, ali nema gdje ti je ovaj nastav? Ima nastav. Či su ovdje u ovdje. Dobro, imam ja svoj nastav. Neću ovdje trebati neki šafove da izaberem za moj naš sve izgubio. Znači, bacimo sve, po meni banete, bacimo sve u
Bane se malo vozimo, evo tu budi. Bacimo sve ovdje, ćemo onda redom. Ova je kutija prazna, bila nekad rakija tu. Bila neka. Daj meni, ajde. Ovo ćemo da vraćamo. Znači došlo je vreme da se magacin spakuje, a? Da, evo, Viš, ovo sad, veš tek gdje. da, bio je tamo, ja sam uskonio. Pepe aparat, nek stoji ovdje, tu neka stalno stoji. Kome smeta ovdje? Ovo je gile to. Evo, vidiš koliko si već alata izvadio. Zajedničkog, znači nije moja alata. Nisu moji kablovi ovo. Evo od metlede. Ja tražim. Sad će se nađu stvari. Dođe taj sad. Vidi, skoro prazno. Nekad nisam mogao da ga dignem. Boce. Bacite, ne treba. Čistio, nije to. Ima ovdje pola za bacanje koji ne vredi ništa. Šta? Na primjer ovo je puklo, vidiš, šta ćemo ovo? To, Da, ovo ne znam od čega ti je. dobro. Ovo isto ne znam da li ga bacamo, donijeli od samca. Vidi, meni treba leva strana da ubacim ormar, da ga ušapim. Evo strana. A gdje nam je to stakuca da ne ide sklonije? Ne znam gdje se Ovaj stoje dobar. skori. Mogu da ga desem u Evo studiju. u obalu. To je, to samo dim kabaka sad. To radi to. Ne radi, ali ovaj kabel mi treba. Ovdje je Rikova elektronika, nema tu popravki. Gdje su mi treba? Ne isplati se popravka. Što znači šta? Uzet ćemo kabel. I to može u starogvodnju. Naravno, ovo je nastavljan kabel, znači dođe. Ništa. To je to, pa se vidimo u nastavku jer imamo fanove. Ja moram popijem jednu kaficu. Super, a ja da ovo je krenulo od onih da se krtka, evo, da ga mešam, vatra je jaka, čuva su drva, gledam. Samo troši struju. Nema struja, ovo je na prirodnoj bazi, na Smederevcu. Ma znam, šalim se. Kakva struja, nema struja. Johnny, ćeš da mi daš tvoju platu? Svi kažu da ti uzimam, pa Gasi. bar da ti uzmem stvarno. Tišina. Johnny je samostalan. Pa ne, To što on pričaju- izdržava oca. Da, to što pričaju to laži. Otac mu invalid, Ja sam bar tu, pa ga on izdržava. da. nema šanse. Tako To neki- ja mogu da potvrdim. Jer mi smo tu 24 sata, tako da to što pričaju. Je li istina to, da me ti izdržavaš? A, u Nemačkoj. Je li istina, da ili ne? Ne se. Eto, čuli ste, ne, izvadi to iz usta. Evo, ja ostajem i šta? Kapanik mi se ladi, bit sam spremio, evo imam nove bitove. Nema. To nemam jednu kutiju više, hvala Esadu. Da namestim šafericu, valjda ima baterija, Nema. Ne znam, bio je crno. jer ne mogu sa onom mojom električarkom. Ja ću da zašafim moj ormar. Iz ormara u ormar odmah prebacim stvari i ormar posle gurno. Nema I se. onda je slobodan ormar za alat. Znači, onda ćemo taj ormar, objasnimo se da stavimo iza vrata. Tamo vidjet ćemo negdje da ga ubacimo da ne smeta. Ajde da mi pomoći. Ajde, ili si završio to, ili ne trebaš? Moram da ovo se krsto, vidiš, da ga mešam. Dobro, znači moraš da budeš tu. Pa moram da Dobro, evo onda kad završiš pa ćeš tamo da mi pomoći. baš I ja tebe. nije Vidimo to. se onda poslije, vidimo se. I pravili smo malu pauzu, mora da dodam vodu. Ovdje, aha, sad čekaj. Smotani. Evo, ja sam spremio, nisam to da sipam, malo da sipam. To krčka, još jedno. To se više krčka, još jedno pola sata ovako i onda stavim da se potpeče. Sa slaninom, gonik mela. Ovo bi zaboravio, da ga promešam. Koliko može da stoji sa to? Još jedno pola sata, 15 minuta. Taman da mi pomogneš ormar. Ajmo, idemo odmah. Nikola, mogu bi da se vratiš na kamerman? Ajde, zvoni.
Aktiviraj se, Džonka. Neću. Nema šta neću, nema neću i ne mogu. To ne Nema. postoji. Postoji. Idemo sad. Gdje ćemo? Nećeš. Odmah da, ne montiramo. Ja ti držim ti da. Uzmi vrata, ovo. Jel to ima leva ili desna ili svi? Da vidim. Tako ide. Ne, ovo ide dole. A? Okreni. Ne ide dole. Ovo dole okreni, ajde. Poslušaj ti mene, samo i uživaj. Sad ih otvori. Ja moram da prođem. Ti ovo nije puklo slučajno. Da, ali bilo je dole pa sam ja preokrenuo. Čekaj. Eto, ja ti držim nogom dole. On ima svoje rupe. Gdje mi je šafirica? Ko mene. Šapilica. Aj sad ovo ubori. O. Evo je tu, daj ja šapilicu. Aki staj. Sada sam je ponuo. Biće novo. Sada vidim nešto tako da mi drži gdje ti hoću. Moram malo da dignem. Ima svoje rupe, razumeš? To je bilo zašafeno zbog transporta. Tomićo, bravo. Smo izvadili. Bravo. To ću ja da dotaknem, nije problem. Kažem tamo malo tiše. Malo tiše, molim vas, publiko, fanovi. Ja mislim da džabe držiš. Kad staviš taj onda pušta, ne? Mu. Što je baterija, Čekaj da idemo na drugo. Ne treba, zašto sad ću malo ručiti. Gotovo je, okej. Ja mislim da sam najbolji ormar dobio. Da, Nikola. Ne pojno. Nima znači, ja nisam ja provuku. A nije to. Ne znam. Nisam provuku klizač. Sad neću moći. Moći ću šapljen. A? Ova dva sam rezervno šafa, neka je povde. Drži ovo, bacimo ovdje. Nisam provukao bre ovo. Klizak. Da. A mora da očepiti. Dobro, ima jedan šaf. I gore moraš. Gore je puko, ne mora. Taj mora da... A baš lepo orman. I skupi ovo jer ono. Dobar, nov. I tu možda stavi lanac i katana. I niko ne dira. Da. Misliš? Lanac i katana. Da. Da ovo mora da kraju, da šafi mora. Kako su, aha? Pa nije teško. Kad bi ja to vidio. Ne pa mogu ovako. Sad sam provalio. No ja ovdje ništa ne vidim. Evo ga. Jesi uspio? Aha, još malo. Sad samo da potrefim na ovo. To je malo teže. Kad ide od oka. Eto. Aha. Profesionalac. Tehnika. Tehnologija. Ovo je pukove mora da kupi. Nemo se. Iz žabe. Zato sam ga prebacio dole, da ne bi spadala u vrat. Ništa, tu Šta je mozak, a? stvari za kačenje, vidiš, op. Ofinger, op. Vratiš, da. A ovdje Vidiš, majice. ovako zaboraviš šafevicu i niko nije. Da. Gore šta ću sad da uradim, otvorim ovaj ormat i lepo odmah pakujem. Odmah pakujem i ovaj ispraznim i ovaj ide tamo.
za alat, a ovaj samo posle okrenemo i vratimo. Može, nije problem nikakav. Što znači vidimo svu nastavku. Evo, kablovi odvajaju, mislim da nismo. A što ideš od kablova? Vidi koliko imaš do kablova. A moramo ovo sve da povadim da I bi... ovo nije kabel, vidiš ovo, kanak. Da se bez... Pa ne znam šta ćeš. Kablovi trebaju uskoro, znači obojit ćemo. Tu nema 2 kila kabla koliko ima alata ostalo. Ti pakuj to, odvojaj, bacaj, izvadi, a ja ću da se vatim da ove stvari prepakujem. Da. Kablovi ovo. Evo, želim kada izvadimo... Ne, direkt, evo. Daj mi Johnny nož jedan. Nema. Čekaj, ne treba. Šta hoće? Ne treba. Evo, umrćio se ovdje. Znaš koliko ne voli da pakujem ovo? Znam da ti to... Majice, šorcevi. A dobro, prepakuj, šta ti fali? Da li ga pretresam žepove, možda nađem neke pare? Možda, ako si stavio stek. Stavio sam, možda sam zaboravio. Pretresi, opa. Evo ga trimer. Nema ti. O, Trimer ćemo tu. Vidim koliko stvari Ovo isto i opa. ima. Opa. A gle Miloš, šta radiš? Pakaj. Miloš stvori, a? tato. Moja majice na majice. To je ženska majica. Danas ide. Ovo što idemo napolje. Mora što idemo u magacin da bude tip to. Da ćemo ocenu poslije. Nula. Kako nulu to? Ja. Nema nula makar. Kako nulu? Nema nule. Ima. Ko to upao? Opa. Šta to radiš? Šta to radiš? Testiram da li je dobar ormar. O vidiš, tvoja majica kod dom. Ovo je malić. Tako da tvoje stvari mora da odreći. Miloše, trebaš mi ovdje. Ne može. Zove me na mobil. Ako je Možeš stara... minut samo. Ne može. Pošto je ovo sve umršeno da Evo, Nikoli. ne bi sjebao. Vidiš da imaš tu tvoje stvari. Šta ti sve? Ovo je, da li je svaki komplet? Pa šta ti to smeta? Ne ćemo ovo dole. To ćemo ovo da očistim pa ćemo to na... To sad je čekaj, imaš ovo dvoje. Gdje je ovo dvoje? Ovo je dvoje šlepo. Napolje. Sad ću ja da ovo dvoje. Treba će mi skoro to. Ali, znači najbolje sve. Skoro da najviše. Zamisli stvarno, izađem posle napolje i nema kabela. A ovo? Aha. Kome u to? Ok, dobit ću vati. Daj. Je to sve? Ovo je kabel, ljudi. Ima još. Ovo ima jedno 3 kila, a? Ima još. Pošto da ga kupiš. A neko je Kenja ovdje, alo? Neko je Kenja ovdje. Au! Ja ne znam koji ti taj alo. A ovo? Neko je Kenja ovdje. Pa onaj koji prvi provalio. Pa nisam ja znam. Da li je Banja u Sobaku? Znao, daću je odmah 300 evra. Daću je sve radnike, 10. Ovdje ima i neke stvari mora da imaš. Neće, Da li je to za bacanje?
Nisam čekao ja. Da li je ovo zabacimo, ne znam, vidit ćemo. Daćemo nekome, daćemo nekome. 100 eura. Bane, nemoj ovo da diraš. Ništa. Evo ih ove, mi smo ih tražili. Evo ćemo ove. Ove za potu. Olivere! Otišao. Otišao kući. Ovo ima puno kesa. Znam ja da ima svega, ali Ali sve za sve je to. zatrpano. Samo Sve su kamen. samo kablovi smetaju. A koliko ti je trebalo da dođeš do kablova? Da sve izvadiš. Ništa. Ja pakujem ormar, Ti paku, ja ću ovo da steđujem. tamo da vidim da li mi fala neke majice. Fali. Papuce. Tamo da odvojim. Pao ti ovo. Aki! Treća majica tvoja. Molim. U kontejner ba. Evo. U kantu baci. I ova je tvoja majica. A, Mr. Pink, da ću to. Idemo se poslije. Nikola, vidi, sve veća ovdje je tvoja. Vidiš, ovdje sam odvojio priđi malo, ne da te učim. Nema. Ovdje sam odvojio majice i ovdje ću, ovdje gaće. Gotovo. Šorcevi, ima mjesta za sve. Dokle si ti stigao tamo? Evo ja sad da stavim u relnu, da nasečem slaninicu. Malo stavim začina i onda stavljam u relnu. Ja ovdje odvojam kao Operem spiče ruke prvo. kod njega. Da malo perem ruke. Nemoj, bolje kad su prljave ruke. A, ne, sam. Ukusnije bude. Kakvi, mora se peru ruke prvo za i onda sečemo slaninicu, znate. Nema. Ima, kako nema. Perem ruke lepo. Kako se zove, nije to sladinica. Gronik. Kupus. To je kronik obrasno. Pa to je pola slanina, pola meso, evo. Vidiš, A iz kojeg dela od svinje? Vuta, gledaj, Johnny, a? Gledaj, To nam pojasni da znamo. gledaj, hoćeš da probaš, Dunka? Nemačku. Odi jednu parčulju, Te. probaj da viš šta je. Poslije ćemo svi da idemo. Kaži kako je. Dobro. Pali nekome majica slučajno. Ne, imamo. Ti mali, jel imaš majice? Imamo mišlo. Neki Znači sad stavljaju ćemo na- ovako da stavimo ovdje malo zejtina. Kupusa. Zejtina, evo ga. No zejt. Evo je ovo u Švedskoj što sam kupio. Malo Znaš da sam zejtina. bio napao sve red. Da. A tu ti uvijek napadneš a pun ti orman. Evo mi je što sam u Švedskoj kupio. Idemo Donka sada da se bacimo na, evo, vidiš kako je ispalo, to se skuvalo lepo. Sad ćemo to da sipamo ovdje. Ovdje. A? Au. Da ga sporedimo. Kako se puši, brat. A tebi se puši, kad se kupaš mislim. Da. To nešto nije više dogovora. Evo. Ja se bojim da se to neće pojesti. Ko To je ima da rekao? se pojede sve, vidi. Ima da se pojede sad. Stavimo ovdje pa ćemo da operemo poslije. Šalim se. Stavljamo sad slaninicu malo. Prvo začin stavimo. Onda slaninicu. Slaninica. Evo ga začin. Začnice. To cebeš. Majica, brate. Vegeto. Evo ga. Johnny. Da posolimo vegetu. Malo aleve. Naravno nije ljuta, pošto mi uopšte ne voli ljutu. Ma ni Johnny ne voli, to što čuda. Sve. To je ljuta, a? Aleve. Kisela. Stavljamo malo mirođiju. Nema viđe. Malo mirođije. Evo ga opa. Stavljamo malo peršuna. Evo peršun. Evo peršun list. To. Stavimo. Da malo to.
Vidiš ni, ovu sam majicu dobio, da. Jel možeš to da mi daš, da mi pokloniš? Pa da, to se ne poklanja. A i nisi ti Miloš. Miloš, a ti si Obilić, da. Nisi ni pročitao. Miloš Obilić, najveći srpski junak, kako nisam? Kako nisam kad jesam? Juče. Ako poklon da ti poklon. Oj! A, šta kažeš na ovu slanicu? Za gore. Na ovaj gronik. To je ono. Pa moje je bilo nekad ispredano ovo za spot. Tempo. Tempo Johnny, a? Tempo. Spao si. Nisam spor, kako sam spor. Da uključim relnu da se glede. Maks, eto. Onda stavimo ovo. Oda kupus. Kupus, da. Ko čeka kupusa? Mr. Bean. Mr. Bean, a? Ja tražim. Ušto trener. Ej! Ne goje me. Kontra! Konta. Vidimo se nastavku, ajde. Vidimo se u nastavku. Evo, Džonka stavio, pogledaj, stavio sam bronik, nasekao sam ga, sad stavim to da se potpeče lepo u relnu. Da ga ubacimo 4 da to bude top, opa. Evo, da se to krčka, evo, opa, da zatvorimo. Eto, to je to. Vidimo se u nas vidi. Nisam fiki. Dokle je stigo tamo? Stavio sam u relnu. A, u revnu. Da. I koliko mu sad treba? Pa dobro, nemoj da smanjuješ. Kaži sat i po, jel da bude. Golu, Miloši, vidiš, morate golu gore da stavim na to. Da bude kako treba. Ja imam ovdje da pakujem haos. Šta pričam? Ne. Pojma. Kaži. A? Ništa. Evo gdje su i majice. I da pakujem haos. Znači. Šta radi od toga? Grupa. Nešto radi. Ništa, vidimo se posle. I evo me opet pašću. Ormak sam napunio, malo sam ga pomerio. Znači ovaj stari je prazan, vidiš kamerman. Znači ja tu da ti pomognem da to spustimo dole. Sad ću ja da skinem prvo ovu internet mrežu koju sam ukinuo. To ti ne treba i onako visi, to stalno vam smeta. Ovo je moje. Daj, Evo, to spusti negdje. daj spustiti ovdje ključi. Čekaj, Johnny. To je Miloš. Taj kabel. No, dosta ne. Neka, pusti, to može da... Neće onda se... Polomim. Ništa, ovaj kabel da nađe biti šupav. Tamo ću da ga vratim, znaš. Sad vidim kako se to stavi, tako. To vratim na onaj ormar, ako mi bude neko treba za drugi ruter. Mada sad ovaj jedan vata signal boli glavu. Da. To mi je bio spoj od rutera do rutera. Ne znam ovo šta je, vidi. Ova dva da. Ovo je otrov za komarice, to ću da ostavim. Ostavi, treba će. I ostavit ću ovo u demu. Ovo sam uzeo, ova dva za sušenje veša, nikad nisam bogačio. A dobro. Sveći. Ostavit ću ovo. Sve je u ovoj kesi. Ovo će mi trebati. Dobro. Meni sve treba ovo. Ovo je tvoje. Nije to je za bacanje. Ali ovo petarde su sigurno tvoje. To jesu, to je moje. Ovo je za bacanje. Šta je ovo? Ovo je ono tvoje, od tvog radija.
Da. To možeš koristiti što ti treba. Pa ja uvijek sve iskoristim. Ako ti bude trebalo, to možeš da se iskoristiš. I što vam majka reći. To možeš koristiti dobro ovo. Za krpu, a? Ovdje ima eksera još. Ima sve i svačega, tu nema šta nema. Nema, evo još 3 stvari. Drži ovaj ekser. Ostaje ne idu da imamo i sve odnesete na gradilište, ovdje zatrebalo. Evo ovdje ću da ih stavimo u policu. Nešto, U ovoj polici gdje su ti šafovi. kišova, divno dobro. Ne valja u kući, kažu, ali volim. Tačno, Ovi, sutra je minus 4 do 1, nema rada. radimo. Evo tvoja mašinica. Nije to moja. A? Nije to moja mašina. Onda je moja, vidim, možeš da je popraviš, ne možeš. Ne može. Ovaj ruter isto mi ne treba. Ovo mi ne treba. Ovo je od Šaciger mi treba. onog roštilja, dobro, stavit ću to ovdje. Ovo ću da šponila, neću da snimam. Neću više da reklamiram tog što nam je poslao. Taj bezobrazluk. Ja. To ćemo da bacimo u vatru. Nema vatre. Ormar je spreman za nošenje tamo. Možemo da ga nosimo. Čekaj da vidimo tu da stvorimo Može da ovo se crno. Može da se priđe. Ja ću vidjeti. Čekaj da vidim, da prođem. Šta može? Ovo bi odmah pao. Opa. Ne smeta mi nešto. Čuću da se sredinu tamo unesemo. Gdje da se Nije on mali, brate. On će odmah da padne, da smeta. I ovo. I tu pjesu. Samo ovo možemo da... Ovo na ovu masu. Oto ću ja to staviti. Ja sam tamo čistio, ajde da vidiš. Ćoše, dođi do njih. Ova vrata se ne skidaju, ovo može porađeno vamo. I odmah ih motamo. Ja sam ti tu Ovo očistio. Ja sam to dva očistio. Evo. Ovo 2 creva sklonimo. Izmeo sam, očistio. Da vidiš. Nisi meni. Očistio sam, nisam rekao da... Tu je bilo 20% mojih stvari. I samo tu. A ne A u kako ovo celom vrata? magazinu. Ovo vrata su se raspala. Vidjet ćemo, za vrata možda će i druga, nebitno je sada, daj donesemo orbu. I da jedemo, da se odjavljujemo polako. A ja ću napred idem pozadi. Ja sam... Baj. Spremni sam. Kako ćeš tamo? Ajde ne skilisi ništa. Samo daj ti. Može? Ne. Ne može. Ne može. Viš, jedno sad prolazimo, a nekad je malo pre bilo tu još nešto stvari. Ti moraš da ga dižeš na vatri. A ja da spuštam. Da. Ajde. Ajde u tempo. Još ga diži. I vuci ga ka tebi. Ajde. Ajde. Tempo. Čekaj. Ajde, ispravi ga skroz. Ne da ga rastepaš. Ajde. Raspade se ceo. Kako se radi? A lepo oni ga vidiš. Evo ti ovom stranu ti se cela da... Pa nije meni, nego si ga ti ja. Nisam kako? To vrati kako je bilo da slušati. Krivija si. Pusti to, sad ću ja da ušafim to. Da uzem šrafove i šafilicu. Budi šafilicu, nego ne znam da li možda prođeš ovo. Mogu. Ništa da ušafim ovo što se zeznulo pa ćemo da ga prebacimo. I unijeli smo ga nekako, ušafili smo, malo se raspao. Unijeli ga u Pa šafiju, dobro, ovo je jako. Šta fali tu za moje delove, za ovaj. Ima Možeš iza, i ovu znači, torbu da staviš isto dole, sve možeš. ovo što se ne koristi. Tako je, možeš peglu. Pa dobro, ali moje toliko nije ni smetalo. Koliko su drugi alati smetali. To jest. Baš ćemo da vidimo sad, da li će moći ovdje da se ulazi.
Znači ovdje najnepotrebno što je Pa to nepotrebno stavimo iza, bočici i ovo iza, da. tu iza ovdje i onda ćemo da spakujemo dalje i da klopamo. Vidimo se onda posle, ajde. Završio, Evo i neka bjorna. sine moj, ormar, Ajma. u fulu je, Moraš i dole da ga evo zaključi. u fulu. Jeste. Vidite sad sve polako. Polako. Polako da napravim malo A i pivo da ključaš, a? da ga ukrasim. Da ga ukrasim. Stavi hiljadarku. Stavi hiljadarku, ja. Da, imam ja 1000. Stavi dve. Dve, a? Dve mu kraje. Evo ovako. Da se vide. Da ne misli da je fuš, da stavim ovako. Da mu se isplati da obija, ali tako. Da. Ne valja tako. Bolje ovako, iza ovog. Evo ovako. Jeli Miloše, Molim. a to bilo da se radi reklamu, a? Da se Isplaći. javi sponzor. Pa da ne plaćam. Pa ću lako da vas zamenim, dam vama. Vi meni pare, a? E, što ste? Sad ću da provjerim samo nešto. Znam na šta mislim. A, može se to otvoriti. Zato kažem. Da možete otvoriti. Može se to otvoriti. Može. Može, a? Lopovi to rade. Miloše. A? Pa može, brate. A malo teže, a? Ali, kaži, lepo je za oči. Jeste. Smislit ću ja nekako drugačije. Lepo da ga nanjeli. Dokle smo stigli sa klopom, recimo. Dobro je gotovo. Ali moramo prvo da sredimo ove stvari, Miloše. Ajde ti tamo odmah da središ. Ti ko to želiš? Ne. Da smislimo, šta? Otvori da ga. Sigo. Ne param novu. Evo da, pa i to, ko se prinovi? Sad ne može da. A znaš da kupiš kod Kineza isti takav katanac iste kljuse vatre? Ne, probao sam. Misliš? Pa ne može, baš mora da se namuči. Baš mora da se namuči. Neka tako pa ćemo da vidimo. I sutra Znaš šta ću da uzmem? Znaš, sutra Ne, ja ne. dođem sa kleštim onim za armaturom, pa vikne mi. Znam, ali znaš šta ću ja da uradim? Da. A glupoš što ne. Ima jedna tečnost, kupi se. Aha, da se zalepi. Providne, ne zalepiš se, ništa ne znaš. Aha. I čim budeš počeo da pereš ruke, budu ti plave ruke. I odmah I da znam ko je. To ću da uradim. Vidi mačka grebe, ona grebe, evo. debelo mačku, gledaj. Na prozor. Grebe, Da grebe i grebe. Mač, Sad ćemo da je pustimo i da peremo ruke, da imaš... Ne, ja sam mislio klopamo. da ovo, prvo da ovo sredim, ove stvari da vidim šta je tvoje, šta je ovo da ja mogu da odvojim. Znači opet moje smeta se, a šta ima tu moje? Imaš ovo, To nosim sutra, daj. imaš ovo vodovod, imaš ovdje, razumiješ? Ti uporno za moje uopšte ovo nije. E, da znam u odmah, A dobro, razumiješ? šta ti smeta moje orme? Smeta da znaš odmah da... Jer ti uporno, znači moje stvari ti stavi, evo. Ovo nisu moje stvari, šta ćemo sad? A, Ovo je tvoje. A uporno sve je moje. Tu nema trećina moje. I to si još ormara spustio, vidiš, i to nije moje. Ovo ti je. Jel ovo moje? Reci da mi je to. To je naše. Vidiš da tu ispod imaš tvoje. Moje nema 10%. Koliko si ti napravio frku, to je sve moje. To je sve naše. I to nije bilo razbacano po magacu. Od magaca nije moglo suđe od ovih stvari koje nisi lepo pakao. Ja moram da spakam sad ovo lepo. Od toga nije moglo da suđe. Da spakam ovo lepo Ovo je najmanje smetalo. da možda suđi. Ali valjda više nećeš imati razloga da se vadiš na mene. Idem da operem ruke pa da klopamo. Di, Johnny, gotovo je. Ohoho. Sada. Evo ga kako je. Super.
Tek, sad ćemo da iznesemo ostalo. Čime ti sipaš, što ti stoji? Može. Što da ga platim, možda ja sam ga jučer, ja sam ga sinoć koristio. Ovo što sam koristio. Viljuške, tanjire, Kasike. kaške ne treba, supu nismo kuvali. Vidiš, nije. Koliko nas je 2? 4, 6. 5 bez tebe. Daj da plakam malo, te prašina padne na ovo. 6 si uzeo, znači čekaš goste, a? Koliko nas ima, bre? 7. 6 nas je. Treba ovu odmara stavljaš tu gotovo. Peki ne znam, zabrojš. Ajde hleb vadite, tanjire čvija. Hleb, gdje ti tamo? Ali dole, Luka. Dole. Daj ti ovo. Daj ti ovo. Daj ti ovo. Tako da, ali Raspodelimo svima, daj još 2 tanjira. Pa ćemo da podelimo da treba. Do sad bi jeli, kako se kažu i... Kako se kaže upravo kad se dugo ne jedi? i dušmani. I ovce koji su izgubili, Do sad bi jeli. a to ručali kaže. Sipaj nam, podeli nam, da probamo tvoj specijalitet. Ajde na to sipaj. Hleb je tu. Će biti repete, teško. Dobre. Daj mi još i tebi. Sipaj gostu. Sipaj svima. Boga mi doma. Ne možeš da ga ženimo, a? No. Ne može. Kamerman neće, jel tako? On je... Nisi glavno, a? Tempo. Te zezna taj, a? Obuko si naopatski pantalon. I nisam. A si siguran da nisi? Ste pravi ruke, jesu? Ja eto. Luka. Ma mislim danas. Jutro je. Nikola, sedaj. Prijatno ljudi. Kamerman Čekaj, ako nema za domaćine za gosta nije problem. ima Ako nema sipano. za svino sipamo. Ima je Da visi ako nema za sad. Nisam turšija, Nismo kakva mi je? programirani. Evo, Johnny, hajde. Sedaj. Ne mogu. Da probam turšiju. Nisam tu. Izvolite. Ne mogu. Glupo je da ti hvalimo, nemoj da se opustiš. Nastavi ovako. Nećemo da te menimo. Ljudi, ovo je ocena 9,5 od mene. Ti Luka, ti Luka šta kažeš? Evo što i tebi. Ovo je, brate, 0,10. 10,5. Ja. Nikola, drugi. Da. Koja ocena? 2 Nikola. 9,8. Bravo, ništa, prijatno momci. To je to za ovaj klip, vidimo se u sljedećem klipu, like, share. Daj malo i djetu.